Sa nama po prvi put večeras Aleksa Zlatković, ima 21 godinu i dolazi iz Jagodine. Aleksa, dobrodošao. Evo, Aleksa, vidi. Pošto sam prvi put ovde, ćao Maco, oćemo i lijepe. Prvi put sam ovde, znači jedna kratka pitalica. Kako bode gej komarac? Kako? Kako bode gej komarac? Pa boc? Marko, čekaj, ajde, ti si profesor Zojevica. Šta kažeš? Samo razgovetnije, ništa nismo razumeli, samo razumeli. Prvi put sa nama Aleksa Zlatković, ima 21 godinu, dolazi iz Jagodine i sada će da vam pokaže šta zna. Izvali. Recimo, znači, bavim se najviše imitacijama. Znači, volim, imitiram, jel te, naše političare, pa bi nešto od njih, od dvojice naših. Jel te, jedan je bivši, jedan je sadašnji političar, ako može. Samo ne žuri. Može, Ran. Pa, hvala vam što ste me pozvali u vašu emisiju. Ovde se osjećam kao u svojoj kući. Uzmimo jedan jednostavno primjer. Zamislimo porodilište od 5 beba. Beba ko beba, traži svoje. Ali kada majka dođe po njega, dete će se zradovati. Tako isto i ovde. Ali može se desiti ko je prvi put da radi i malo trema. Zamislimo voz od 15 vagona. Voz juri brzo kroz stanice, ali ako se u vozu pored mašinovođe nalazi jedan kočničar koji sve vreme povuče kočnicu, tek tako da bi se malo zabavio. Ali kad malo bolje razmislim, taj voz može i da stane. Naročito ako je krenuo i grabi brzo ka Evropi. Pa, grabi... Taj voz može brzo ići, ali prvo nisam obavešten u stvari kad je taj voz krenuo. Mada ne treba voz ići toliko brzo, jer sve što je brzo to je i kuso, što kaže naš narod. Tako da ne vidim razlog da taj voz toliko brzo ide kada postoje mnogo lepših vozova, mnogo sporijih, kao što je naš stari tradicionalni Ćira. Vidim da ti kaže Milane, vidim da si napravio tako sprkutu facu, ali ja mogu nešto da ti kažem. Mi tebe gledamo gore iz Moskve, i ja, i moja deca, i žene, i svastike, samo da znaš. Mada, lepo je biti u emisijama, ali kad bi svako od nas prodavao zelenu salatu, mogli bi da se zarade pare. I to je biznis. Pravo da vam kažem. Imam jednu anegdotu iz Jagodine koja mi se desila, već kad sam završio s političarima, pa ko mogu da kažem. Sedim ja, bio sam, shvatio sam do restorana, malo na piće, i sjeda lik pored mene i naručuje pekinšku patku. I onako, okej, baš mi interesuje kako to izgleda, jer nikad je nisam jeo pa da vidim. Donosi konobar, stavlja tu pored njega, on uzme, krene zadnjicu, pomiriše, brate, nije, kaže, to Peking, to ti je, kaže, borča, to i to meso, taj i taj obor, donesi mi drugu. Dobro, važi, konobar uzima. Donosi mu drugu, okrene on, nije Peking, kaže, brate, to je neko mesto, tamo neko selo u Kini, pojma nema, neću, donesi mi drugu. Dobro, konobar opet ode, a sa strane pored mene neki pijanica sedi, gleda nešto i nije mu jasno. I donosi on treću patku, lik pomiriše, pa brate, Peking, to okolina kao, ali može da prođe. I ustane pored mene pijanica, onako mrtavan, skida gaći i kaže, brate, možda kažeš meni gde ja živim,